je na dosta mesta WC, jedan, znaš, više nema, ono kao muški, ženski. Da. Nego, čak postoji natpis upotrebe WC-a, sam čitao. Nemojte se iznenaditi kao ako uđete u WC, od osoba druga je drugog pola. Sad ja ne znam ni kako se to izrazi, ne znam ni da se izrazim. Znaš, tu su sad otišli su toliko tih nekih podela da ja ne mogu da sad, znaš, povatam ko šta, ono.